postavi! Zabranio vam je da klečite na trgovima i na... Zašto? Zašto lažete Isusa? Ko ste vi? Ko vas plaća? Poljaci? Crkva? Mi! Više novaca ide crkvi nego znanosti! I zdravstvu i školstvu, kako vas sram nije! Isus vam je zabranio da klečite na trgovima! Isus vam je zabranio idolopoklonstvo! A taj prst zabiju onoga u šta viruješ, a ne viruješ u ništa! Tako bi me zaštitio! Zato i moliš protiv sebe, ne znaš bolje! Nema on kurac! Nema ni jaja, ni kurac!